Dobrodošli u emisiju Sa Anom bez tabua, u kojoj ćemo se truditi da demantujemo sva vaše uverenje koje ste imali, pristupe koji su vam možda nametnuti i stavove koje ste stekli. Zašto ova emisija? Iz moje lične borbe sa karcinomom dojke susretala sam se i susrećem se i dalje sa okvirima koji često umeju da nas definišu i da nas sputavaju u našem rastu i razvoju. Baš zato sa mojim gostima razgovaram glasno o temama koje često umemo da prećutimo. Ako je san, Bože snage mi daj. Tabuji stvaraju licemernu ličnost dvostrukog morala. Da li se vodimo godinama ili iskustvom? Danas govorimo o emisiji Sa Anom bez tabua sa mojom gošćom. Raduj se kad kažu lepa si znaj. Zdravo, Ana. Ćao, Snežo. Isi dobro? Dobro, dobro, hvala. Kako si ti? Evo, dobro, čekamo te. Ja sam ogladnela, mogu ti reći, pa me zanima šta treba da ti kupim za ove, sendviče sa avokadom. Aha. Sem avokada. Avokado, jaja da se skuvaju i možeš neki zdrav kao hleb, snack, tako nešto. Dobro, onako poluhrskav neki da bude, jel? Hrskav, da. Ja sam ponela maslinovo ulje. Iako treba, ako hoćeš malo belog luka. Važi, ako to nađemo, uzimam. Ja te čekam uskoro kod nas i da pričamo na zanimljive teme, može? Važi. Važi, ljubim te. Ćao. Ćao. Idemo da kupimo to što nam treba. I onda čekamo Snežanu. Dakle, imamo zanimljivu gošću. Yes. Što bi rekli dakle. Dakle. Ili ti elem. Ili ti elem. Ti si malo pre meni rekao dok si me tamo sređivao za emisiju, da ja delujem kao, kako to kažem, Opako, opala, a u stvari sam... Ranjiva. A nemoj sad, šalim se, ja se zalažem za to da kažem da ranjivost nije šta? Slabost, tako. Nije slabost. Kako delujem, što si rekao ranjivo? Nije ranjivo, ja sam zapravo emotivna, ali tako? Jesi, samo teško to iskazuješ. Retko. Ja, stvarno. Miđo, viš kako te volim, što te volim i Nemanjicu volim. Nemoj samo da nam se pretovari pozadi. Sve u redu, nikog nema iza, znaš. E sad ovako, obzirom da imamo zanimljivu gošću, ona nam sprema šta? Zdrav snack, jeste. Da. Sprema nam avokado. Sprema nam, odnosno to sendvič sa avokadom, tako? Tako, mislim da je potrebno neko maslinovo ulje, jeste? Ali ili će ono poneti? Mislim poneće, da pravu si. Imamo maslinovo ulje, imamo avokado, barena jaja. Tako je, barena jaja. Jeste. To će biti zanimljivo. Pa zanimljivo, to je ovo brzo, zdravo. Molim, šta kaže? Hleb. I hleb. Leb. Čekaj, izvini, leb ili hleb? Leba igara ili hleba igara. Šta je da utrošena? Nije. Kako nije? Nije, ovo ti je besplatno. Čekaj, što je besplatno? Što je džabe? I Bogu je drago. Nemanja, daj mi 5 dinđi. Ne može. Je li ova, besplatna? Jeste. Onda je draga. Šta treba da nađemo? E, avokado. Koliko ćeš jesti? Obilno. Povrće ili nije. Ili ti obilate povrće? Klikni. Dva stavi. Dva, ko ima taj si rasipa. E, dobro. Ja nikad više od zaloga avokada nisam pojao u životu. Jaja, ljudi, jaja moramo da kupimo. E, jaje u kovinu imamo. U kovinu. Zvaćemo kokija. Domaća. Zvaćemo kokija. Da. Za joja. Koki, hoćeš na 3-4, sad da ga zovemo? Može, 3-4. Koki! E, rise up. Imamo rise up. Nemanjica je imao svoju izložbu pod nazivom Rise up. A ovo je rice cakes. Ali dobro, ne veze, mi sad malo improvizujemo. Rice. Mi smo deca improvizacije. Jeste. Sama najbolje znaš
lepše nego ikada. Gošća emisije Sanom bez tabua je Snežana Dakić. Snežana iza sebe ima jedan jako veliki životni izazov iz kog je izašla kao pravi pobednik. Pored toga što je vrhunski novinar, neka nova poglavlja i njene dalje planove saznajte u nastavku. Raduj se kad, kažu lepa si zna. Evo nas u rubrici Moja priča. Snežo, ti si imala jedan životni period kroz koji si prošla onako kao heroina. Bila je u pitanju jedna teška operacija krvnih sudova, tako. Ti si u jednom momentu potpuno na jednom delu vrata ti krv nije proticala, jer sam u pravu. Da. Kako si se ti izborila sa tim životnim periodom? U stvari, operacija nije bila tako teška koliko je sama komplikacija bila teška i opasna, ali je prošlo dobro. Nisam se šlogirala, što je najvažnije, jer sa takvom dijagnozom ljudi guraju po kolicima i po godinu i po dana se oporavljaju paralize, tako da sam ja, da, hvala Bogu, sve na nogama, tako da je to delovalo potpuno bezopasno, ali u stvari je bila tempirana bomba. I to je ta disekcija sa potpunim zapušenjem krvnog suda, odnosno arterije, karotide, i trajalo oko 2,5 meseca, to se sve rekanalisalo, da bi se posle ispostavilo da na tom mestu postoji aneurizma. I to je u stvari bila komplikacija koju smo mi stentirali, to je lekari su stentirali, to ovde nije bilo moguće, pa sam išla u SN, to bih svima preporučila, to je najbolja klinika za neuroradiologiju, koju su još SS-ovci, odnosno Hitler, je za svoje elitne jedinice bio otvorio tu bolnicu i ona je dalje, naravno, danas nastavila kao civilna bolnica. Tako da, a što da nisi mogla da uradiš to? Ovde, u tom trenutku, niko nije imao rutinu, nikada nisu postavljali stent na takvo mesto. I to bi bio eksperiment za bilo kog lekara. Radili su se stentovi na srcu i sad se rade ono štancuju se. To se čak radi i u budnom stanju, a ovo se radi u opštoj anesteziji, jer je takav položaj da pacijent ne bi smeo da mrdne. Znaš, tako da to je položaj, ulazi se u kosti lobanje i onda se tu postavlja, tako da je to zbog te specifičnosti pozicije moralo da se radi. Ti si sad rekla da je bio sama, mogla doći do komplikacija, ali zanima me, evo recimo ja u svom izazovu, moment kada mi saopštavaju da imam karcinom dojke, to baš zvuči smrtonosno i kobno. Ja sam imala zaista jedno stanje šoka. Kako si se ti u tom momentu, kako si... Ja sam isto iz čistog zdravlja došla u punoj top formi, vežbam, ne jedem šećer, ne jedem mlečne proizvode. Pre toga sam bila na nekim detoksima i stvarno sam uredno živala. Znači, iskreno, skroz nijedan faktor rizika, ni visok pritisak, ni trigliceridi, niti bilo šta, holesterol, povišen, sve. Jedan potpuno zdrav stil života. Potpuno, ja zdrava 45 godina. I stvarno samo sam imala ispad vida, pa eto za tvoje gledalce možda dobar, da ukoliko se bilo što desi sa vidom neobično, meni se razlivala svetlost, to sam imala zamagljenje ispred jednog oka, a onda mi se oko razlivala svetlost, nisam gubila fokus, samo sam imala linije u boji, bilo je veče, vozila sam i ništa me nije bolelo, nisam osjećala nikakvu slabost, niti malacalost. I zanimljivo je da u prvi mah lekari nisu povezali da ispod vida simptom moždanog udara, ali da znate, ispod vida je jedan od simptoma moždanog udara. I to što sam ja imala vodi se kao transitorni ishemijski atak, odnosno to je jedna vrsta moždanog udara. Ali ja kažem na sreću, bez ikakvih posljedica po mozak, po funkcije, jer sam imala sreće da mi sa druge strane dođe dovoljno da mi takva građa krvnih sudova u glavi, da su mi ti takozvani lateralni krvni sudovi doneli dovoljno kiselnika da ja nisam imala, znači, ono, prekid dovoda. Vidiš koliko to opusti? Kao mozak. A u stvari, kad je 100% okluzija u arteriji s jedne strane, najveći broj ljudi, kažem, se šlogira. Ali ja sam bila isto tako iznenađena kad su rekli nevidljiv protok, kao na kraju ultrazvuk, na kraju mi tek pregledao neurolog. I kao, eto, ne vidim, kaže, protok, kao, ali je videla odmah dvostruki lumen, to je dobro, pa smo samim tim znali da je najverojatnije disekcija, da nije, znači, trombus u krvotoku, nego da se raslojio zid krvnog suda, da je tu ušla krv i trombazirala i zapušila. I onda kreće tvoja borba, organizacija, gde da ideš, koliko kome da se javiš. Nešto, onda sam ja nosila svoje nalaze. Pa kako nisam, onda sam išla. Jer strah nas često parališa, to hoću da kažem. Pa mene nije paralisao, samo sam bila jako tužna, očina, beznadežna, a bez razumevanja u kući za moju situaciju, jer je moj bivši muž jedan supermen koji beže od slabosti, a to je da preciziram
infantilna reakcija. Mm-hmm. Ako ne daj Bože dobijete diagnozu, vaša deca će se ljutiti na vas, ali ne očekujte da se ljuti odrasla osoba iz vašeg okruženja. Ali dobro, svim odraslim osobama čiji je neko blizak dobio diagnozu, samo da poručim, ovo je veliki test za vas, za vašu ljudskost, jer niko nije voleo da se razboli, a to što ste se vi osjetili kao žrtva, pa to je vaša zabluda, drugovi drugarice pioniri. Znači, taj neko nije želeo da se razboli, niste vi žrtva, nego je on žrtva i sad vam rekla da se terate u tri lepe svi vi koji ste napustili svoje partnere koji su došli u tu situaciju, ali bit će pristojna jer ja imam društvenu odgovornost. Tako, Snežana, ti si se dotakla vrlo... Ali ne kažem da me prijatelji nisu razumeli, mm-hmm, i ne kažem da sam ja bilo koga želela da opterećujem, ali ja sam išla sa naramkom tih nalaza od lekara do lekara i zapravo, znaš, u tom momentu, osim da pijem lekove, bez nekog obećanja da će se to rekanalisati od tih lekova, ništa drugo nisu mogli da mi rade. To je u momentu začepljenja, nije moglo da se stavlja stent, nije moglo da se operiše, nije moglo ništa, mm-hmm, ali eto, stvarno, ja sam bila disciplinovana, izbacila sam iz ishrane sve što je imalo vitamin K, jer vitamin K zgrušava krv, zato što tada ti kažu nemojte jesti zeleno povrće, ali njega ima i u drugim namirnicama, na primjer, najviše ga ima u indijskim orasima. Ja obožavam indijski orah. Joj, volim i ja. E, ali u 100 grama indijskog oraha ili u 70 grama ti zadovoljiš dnevne potrebe. A zato oni kažu ne preterivati sa tima, tako? Da, jer vidi, vodite računa, toga ima u svemu. Tako da ja sam bila disciplinovana, pila sam lekove i stvarno za 2,5 mjeseca je meni protok potpuno uspostavljen, što je bilo fenomenalna vest. Znaš šta, prvo ti lekari u bolnici kažu dođite na ultrazvuk za 3 mjeseca. Ti kažeš čekaj, za 3 mjeseca, kod takvih komplikacija. Međutim, ja sam imala poznanika jednog koji je jako dobar, upravo radi ultrazvučnu dijagnostiku krvnih sudova, mislim, tad sam ga i upoznala. I kod njega sam išla na 3 nedelje i svaki 3 nedelje sam dobijala dobre vesti, 30% vam se otkanale. Mm-hmm. Što znači da čekaš 3 mjeseca da vidiš da li je bolje. Tako da predlažem svima da ipak malo uzmu stvar u svoje ruke. Ja znam da lekari imaju najbolju nameru, ali u nekim prilikama je bolje da odete da sami platite magnetnu rezonancu nego da čekate 6 mjeseci na red. Znači bolje je to nego da kupite detetu nove čizme ili bilo šta drugo, znači svi će preživjeti i bez jednog kampa za fudbal ili za bilo šta drugo, znači svi će da prežive, važno da vi izvučete svoju živu glavu i svoju zdravu psihu, jer ako vi niste dobro sami sa sobom, niste dobro. Tako je, Snežo, ovo su sjajne poruke koje šalješ našim gledalcima, ali moram da kažem da je Snežana podržala naš prvi panel udruženja Žena u ženu prošle godine, u julu mjesecu, tako je, i slično si nešto i govorila za ekskluziv. Tako da, zaista su to divne poruke koje šalješ da brinemo i da radimo na prevenciji. Ono što se nekako nametnula, tema jako mi je zanimljiva, nadam se mi nećeš uzeti za zlo, jeste upravo ovo što si pomenula, supružnike, kada se susretnemo sa bolešću. Mnoge dame koje mene prate, koje su članice mog udruženja, su se susrele sa time. Znači da ih je možda suprug ostavio, da nisu mogli da se nosi sa time. Ja sam neko svoje poglavlje života završila, tako da smatram da sam više olakšala bivšem partneru nego što sam očekivala, tako je, da, prosto samo po sebi se to završilo, ali zaista kakav je osjećaj, šta sa ženama koje i to dožive u jeku svoje borbe? Pa ja mislim da statistički jako veliki broj žena to doživi, naprosto su muškarci skloni da pobegnu od problema, a dok su žene opet pak po svojoj prirodi sklonije da se nađu, mm-hmm, i da neguju nekoga, jer su žene po prirodi više negujuće nego što su muškarci, ali hvala Bogu, znaš, meni nije trebala nega ko što nije trebala ni tebi. Bile smo na svojim nogama, samo što smo imale težak životni period. Ali, vi ćete vidjeti jako veliki broj majki koje guraju u kolicima decu sa posebnim potrebama, one su same. Znači, muškarci pobegnu i od te dece sa posebnim potrebama, kao da se to njih ne tiče. Tako. Prosto, ne kažem, ima izuzetaka, ima divnih, empatičnih muškaraca, ali mislim da je tu, ima jako mnogo i muškaraca i žena bez empatije. To je za mene veliko životno saznanje. Da ima ljudi koji naprosto nemaju uopšte kapacitet da vas shvate. Drugo, to je isto, moram reći da je to jedna od psihopatskih crta ličnosti. Čitala sam knjigu o okruženim psihopatama, odsustvo empatije.
Što ne znači da ste vi psihopata, samo imate tu crtu, mm-hmm. ako imate još 10 drugih crta ličnosti od 22, vi ste do neke psihopata. Znaš, ako te kako imate 15, izvinite, važno je da vaš partner to sazna i da pobegne od vas. Ali ima i onih, znači, empatično što ti kažeš, i supružnika i koji prosto se zbliže nekako u celoj toj priči, to podržavamo. S jedne strane, znaš šta, jako je važno da i taj ko je žrtva i da njegovi bližnji razumeju da je to iskušenje i da je to neprijatna informacija, da je to neprijatno... I da to samo stanje, to nije... To je stanje i to treba da prihvatite. Prvo treba i da prihvatite i da je vama nelagodno zbog toga. Naravno da vam je nelagodno. Vi ćete čuti masu i žena i muškaraca čiji se partner, recimo, doživao infarkt, pa je sad u teškom stanju. Jao, koliko je meni teško, jao, Bože, što je teško. Pa čekaj pre gospođu, pa nije tebi teško, najteže je njemu. Ili znaš, to je prosto treba se promeni percepcija. Okej, i tebi je teško. Yes. I između ostalog, valjda dobar broj normalnih ljudi voli onog nekog. Pa ma žao. Pa valjda osnovno osjećanje treba da ti je žao te osobe koja je zapala. A on je odmah sebično, jao šta li ovo sad za mene znači, sad ću ja morati da robujem nekome. Znaš, najveći broj ljudi vrlo sebično pristupa. To je tačno. Sve, ja ne znam da li je tu poenta da je zaista nama kome se dešava neka borba, izazov, što ti kažeš, mi kao lavice stisnemo zube i taj period moramo da pregrmimo i mi znamo da ćemo biti dobre. Možda je zaista teško podršci osobi pored nas da nas gleda, a da zna da ne može ništa da pomogne. To je osjećaj nemoći. Pa ima i toga, ali znaš, s druge strane, zaista treba budeš veliki pa da dozvoliš onome nekome i da je tužan. Verujte mi, mislim, ne možete vi sad biti lavica koja se veseli i poriče problem. To bi isto bio poremećaj. Licemerno. Ma ajde, pa to je bez veze, to je foliranje. Znači, ok, treba prihvatiti svoj problem. To je najvažnije. Prihvatiš, ok, imam težak zdravstveni problem. Koja su sad rešenja? I našao si savete, išao si po tri mišljenja, izabrao si najbolju moguću terapiju. Daleko bilo, ja kad se to desilo i kad sam shvatila da mogu da stavim stent i da rešim problem, mislim, druga najgora stvar posle karcinoma su krvni sudovi. Ako ne i prvo, zato što je to nešto gde to je nepredvidivo i najčešće uopšte nema leka. Još za karcinom kad ga rano otkriš ima leka. Ne daj Bože da ti pukne arterija, Nema leka, samo te Bog pogleda da ti se to ne desi nikada. I drugo, svi ti problemi sa krvnim sudovima ostavljaju teške posledice. Naravno, kod dobrog broja ljudi su izlečivi, rešivi. Ali ja sam stvarno samo tada rekla hvala Bogu da je ovo rešivo, da nije ni izlečiva bolest. I verujem, i posle toga mi apsolutno ništa više nije ono, kad su mi rekli, znate, moramo nešto na materici da vam sklonimo. I ako ću, dobro, ajde, može sutra ističe mi osiguranje, ove se zbunio. Kao da mi je rekao, imate kijavicu, druga žena bi se 3 mjeseca, išla bi kukala, i ho, za Boga, pa bi kukala, pa bi se žalila, pa bi se samo sažaljevala, pa bi očajavala, pa bi se celo slako, pa bi googlovala, pa bi tražila doktor Google savjet. Ja sam rekao, dobro, ok, ajmo sutra. Ti si vrlo jaka i hrabra žena i kroz celu tu borbu si prošla baš na taj način, ali sam sigurna da si imala neke momente u kojima su te strahovi možda saplitali, a o tome pričamo u našoj narodnoj rubrici Priče ispod jastuka. Sama najbolje znaš, lepše nego ikada. Evo nas u rubrici Priče ispod jastuka. Snežo, malo pre smo u ofu nešto započeli jako zanimljivu temu. Ti si rekla da prestane strah od smrti postoji strah od nemoći. Tako je. Zapravo, kad imaš tako neku dijagnozu, mislim da je bilo naročito na krvnim sudovima, kao što je bila moja sa trombom u zidu krvnog suda, ti se naravno najviše bojiš da će to nekako da izađe, jer rekli su mi sve kao normalno, živite, samo nemojte nagle pokrete glavu, znaš šta, to mi je relativno. Ja sam što znači nagle, da? Ukočila, bila sam se ukočila ovdje u normalnom delu, zato što sam se okretala iz struka umjesto iz vrata. Ali daleko, znaš kako ti kažem, ali u suštini strah od nemoći da ćeš ono pasti u postelju i da će neko morati da se brine o tebi i da nećeš o to. Ja mislim, najveći broj starijih ljudi, zašto se ljudi ne vole starosti, vole se starosti, ako mi uzmemo sve ono degenerativne procese, golove, znaš ono koji prate, to plaše se nemoći. Tako. Najveći broj ljudi se stvarno plaši nemoći, niko nije voljan da sad legne i da ti čak i oni što su poremećene ličnosti, zapovednici, razumeš, ono, maltretiraju svoje ćerke, sinove koji se o njima brinu, oni se izdiru na njih iz one postelje, i dalje su
gordi i ne znam ni ja nezahvalni. Pa znaš šta, mislim, ako neko dobar prema tebi, poštuj to, nemoj da ga kinješ. Niti neko želeo da bude upostavljen, niti neko mnogo voli da dolazi da ga neguje, ali ga i dalje neguje, tako jer je to dužnost. Koliko se tvoja percepcija straha menjala kroz vrijeme? Ti si sad rekla da si i na putu da postaneš life coach, i da bi postao life coach treba da radiš na sebi i to je ozbiljan posao i samim tim nekako uspjevaš da vladaš sobom, jel tako, i svojim nekim skrivenim strahom. Pa znaš šta kažu psihijatri, da ako si dovoljno imao tih terapija ti lično, odnosno si sa sobom mnoge stvari završio, da ti možeš da budeš sjajan terapeut, tako da i oni zbog toga i njima, i na psihijatriji, i na psihologiji, i na psihoterapiji, oni imaju neki obavezan broj seansi koje moraju lično da urade, jer ti kad dobro poznaješ sebe i neke procese i mehanizme, ti onda možeš da radiš drugima. Tako da ja imam stvarno bogato životno iskustvo i mnogo sam čitala i obrazovana sam i radoznala sam, interesuje me odnosi među ljudima, interesuje me psiha ljudska, interesuje me kako reaguje, zašto reagujemo tako kako reagujemo i nekako u nameri da to unapredim. Jer zapravo ključ sreće je da imaš dobre odnose s ljudima. To je zaista najvažnije u životu. Naravno, najvažnije je da ste zdravi i pravi. Najveći broj ljudi jeste zdravi i pravi, to nekako podrazumeva i kao to važi, pa kao okej, daj da vidimo što ne valja. Pa onda, ali kad imate sa bližnjima, sa roditeljima, sa decom, sa partnerima, braćom, sestrama, dobre odnose. Znate, kao vi se posveđate s drugaricom ili sa kolegom, pa koja vam je kriza? A šta kad ste stalno u konfliktu s roditeljima? Tako da je jako važno da ljudi saznaju dovoljno o sebi, da bi mogli da prevaziđu. Jer neki put onaj drugi neće da radi na sebi. Mm-hmm. Vi možete samo da promenite sebe i svoj odnos. A primetit ćete da kad se vi transformišete, kao da se i drugi transformišu. Absolutno. Iako nisu ništa radili, nemaju pojma šta ste vi saznali. Ali nekako, možda se i zbog vaše promjene perspektive, a negdje kao, ja sam prosto primetila da od kad sam se ja transformisala i moja mama se transformisala. Razumeš? Jednostavno, ili ja više prestajem da u njenim opaskama čitam nešto što sama sebi u stvari nisam opraštala. I onda smo mi skloni da prilepimo nekom drugom, da on našu savest kljuca, a u stvari mi sami sebe kljucamo, shvataš? Tako da, taj put je... Ja sam jedno vreme baš onako bila loše raspoložena od toliko grada na sebi, jer sam nekako previše uviđala i gde su mi bile zablude i šta sam pogrešila, a posle sam, znaš, ono kao Feniks. Znači, ja sam se tako izdigla iznad svega, da me drugi pitaju kao šta se tebi desilo, kao vidi kako ti zračiš, znaš, ono, kao što si lepa, a i ono, čak nisam išla ni na anti-aging, ništa, nisam radila nekoliko godina. I kako ti kažem, ali naprosto se toliko se rasteretiš da nekako taj tvoj duh se oslobodi, da se duša nekako izdigne. Tako smo se jedne jako zanimljive teme koje ne bih stavljala u rubriku bez tabua, jer smo htjela nešto drugo da ti ja započnemo. Ali evo da te pitam, samo u rubrici pre ove smo pomenule osobe koje poznajemo, s kojima živimo ili smo u bliskom kontaktu, koliko ih zapravo poznajemo, odnosno ne poznajemo. Pomenula si da postoje neki tipovi ličnosti koji su skriveni, ali opet mogu da uvežem sa ovime da prihvatimo zapravo ko smo. Da. Često ako ne prihvatimo ko smo i ne možemo da idemo po tim nekim stavkama da budemo sigurni da se možda menjamo. Da. Najvažnija stvar je da primetimo da su ljudi strašno različiti. Gde mi najčešće upadamo u zamku kad procenjujemo druge ljude, jer polazimo iz sopstvene mape i polazimo od sebe, što se kaže. I onda mislimo da i onaj drugi isto tako rezonuje i da bi u nekim prilikama i onaj drugi bilo normalno ili tako da on tako postupa. Međutim, najprije treba primetiti da su ljudi strašno različiti, da imaju različite nivoje motivacije, da imaju različit nivo emotivnosti, različit nivo empatije, a pored toga najvažnije je da primetite ako je neko manipulativan, ako je sklon da vas manipuliše. Kažu stručnjaci da tu nema spasa, sem da odete od takve osobe, ako možete, ako vam to nije roditelj, a ako vam je suprug ili dečko ili devojka, molim vas, distancirajte se od takve osobe, jer ga nikad nećete promeniti, možete samo da patite. I ima štuka kod manipulativnih ljudi, da je on prema tebi manipulativan, a da se u okruženju pretvara da je jedan divan partner i ne znam šta, a ima i onih koji su prosto manipulativni i stoje iza toga.
I imaš, važna stvar je ovaj, oni su čak skloni da te zaluđuju, to je mesto. Googlite, molim vas. Znači, ima onaj, kako se to zove, gaslighting. Kao, namjerno prave situacije da vas navedu ovaj, na pogrešno mišljenje, na zabludu i da onda vam kažu, pa eto, pogledaj, opet izigravaš ludilo, šta je tebi, kao, gde si ti video. Mislim, tako da, važno je pobegnete od manipulativnih i ima mnogo psihopatskih poremećaja i mnogo poremećaja ličnosti, ima mnogo narcisoidnosti, tako da vam kažem, nije svako dobar. I šta sad ovaj COVID, on je toliko izvukao najgore iz ljudi, zato što je to bila kritična situacija, pitanje života i smrti, i onda je to u takvoj krizi, naravno, iz nekih ljudi izađe i najbolje, ali izađu i njihove najveće strahovi, najveće slutnje, sebičnosti. Tako da, veoma složena stvar, ta ljudska psihologija, i vodite računa stvarno da vas neko ne odvaja od drugih ljudi. Naravno, budite pametni ako su u okruženju zle osobe, ali ne može niko da nije dobar. Da, primetit ćete u mnogim odnosima, i ja vidim da su tome muškarci jako skloni, naročito kad se uhvate za trofej. Narcisi su skloni da uzmu trofej, ne znači da su to jako lepe žene, ili su uspešne, ili su istaknute. I onda uzme pa grebe taj sjaj, znaš, te ubeđuje, što ti misliš, što ti nisi ništa naroče, tebe u ostalom imaš malo dupe, na moja drugarica je tako. Znači, predivna, frajer, besmislen, potpuno, nego je to ona jedna da je neko voli, razumeš, samo da joj pokaže da je vredna ljubav. Mislim, masa ljudi ostaje u vezama iz sopstvene nesigurnosti i onda taj neko te uveri, on te voli, a to je neko voli. Ljudi, morate voliti sami sebi, zato voli stvar na sebi. Nemojte da pristajete na bilo kakvu vezu samo zato što vas neko voli. Volite sebe, a partnerski odnos uđite ako je neko stvarno vredan tog odnosa. A ne samo zato da je to da vam pokaže da ima neko. Pa ima na svetu mnogo ljudi koji vas vole, jer ste predivni. Tako je. Ovo je bila odlična poruka kojom završavamo ovu rubriku Priče ispod jastuka, a pravimo malu pauzu. Idemo da spremamo nešto zdravo, brzo, pošto je Snežana zagovornik zdravog života i lagane ishrane, i uskoro nastavljamo kroz rubriku Bez tabua. Nek se prekine noć, nek vrati... Snežo, šta spremamo danas u ovoj rubrici Zdravih zalogaja? Zašto avokado? Vidite, ti kažem, ja nisam baš neka domaćica i nikad se ne hvalim time. Više da neko drugi spremi za mene i hvala Bogu da sam imala uvijek taj luksus. Ali ako hoćete brzo da se nahranite, da pojedete dovoljno proteina i svih onih zdravih nekih omega 3 kiselina kojih ima u avokadu i u jajetu, i to može i za vegetarijance. Znači, možete uzeti ili parčiće hleba ili ono neki dvopek, preliti ga maslinovim uljem. Ovo sad uopšte nije... Što neukusnije, to zdravije. Jese, pa dobro, ne, nije, ovo je baš neko dobro, dobila sam ga u Grčkoj. Ja mislim na ovaj papirus, šta li je već. Pa dobro, može i neki ono bezglutenski hleb ili helj, da ima malo helje, kukuruza. Znate šta, ja nisam alergična na gluten, ali mislim da on nikome ne treba u velikim količinama. I postoji test na gluten, možete da uradite da vas ne lože, zato što to sad popularno, nemojte da jedete gluten. Dobro, ponekad što da ne, to je ukusno. E, okej, znači to, i onda ovaj, izvinite što ovo nije lepše isečeno. Ma svašta. To bi još malo trebalo onaj prah od belog luka. Da. Ukoliko kasnije ne nameravate da se ljubite sa nekim. Onda ovaj... Isečemo. Isečemo, tako je. Ovo je malo zelen avokado, ali nije loš. Vidi, vi možete i da ga iznječite. I da bude tako. Pa šteta od avokada isto može da se napravi. Pa da, ovaj guacamole, što bi rekli u Meksiku, i jaja. Znači, to bi bio kao egg and avokado sandvič. Brzo, lako, jednostavno. Ovo je neki doručak, jel? Pa može da bude i ručak. Mislim, snack, ono, znaš, može večera. Pa to, Snežo, može da bude tebi ovaj ručak, vidi kako si mršava, ja baš nešto ne mogu... Znaš kao, dva jajeta i ceo avokado, ima fino da se... Ili tako, e pa onda izvolite, ja ću odmah iza tebe probati, a mi idemo dalje, kad se prijatno ti bilo, kroz rubriku Bez tabua. Znate da mi je ova omiljena rubrika. Snežo, koji tabu razbijamo u ovoj rubrici, koji smatraš vodećim u društvu?
Pa znaš šta, evo, ajde da kažemo da je starenje, odnosno ageizam, to znači diskriminacija na osnovu godina, stvar koja je jako zastupljena, a koja se često provlači neprimetno. Tako da, u stvari, mislim da žene najviše stradaju i zbog ageizma i zbog toga što su pred njima ogromne očekivanja. Znači, em da brinu o porodici, da donose na svet potomstvo, em da treba da budu vitki, da lepo izgledaju i da ih se opisuje vrlo brzo kao jedan milijone baba. Tako da ja hoću da kažem da vi niste baba zato što imate 50 godina ili 50 godina, najmanje ste baba sa 35, verujte mi, da će vas često diskriminisati i druge žene i muškarci, jer ako nemaju šta drugo da vam zamere zato što ste sjajni, božanstveni, elegantni, imate stila, elokventni, lepi, negovani, ili ste super, ali eto kao baba. Da, moram nešto da nađe društvo. Tako da, molim vas, nemojte da pustite da to, ta voda uđe u vaš brod i da ga potopi, jer kako kaže patrijarh Pavle, kaže brod ne potapa voda koja se nalazi oko njega, nego ona voda koja u njega uđe. Tako da, nemojte to da dopustite, mislim, budite dobro sami sa sobom, radite na sebi, vi možete dugo biti vitki, vaš, kako da vam kažem, imajte zdrav stil života, ako imate hormonski poremećaj, idite kod endokrinologa, rešavajte hormonski poremećaj, budite spremni malo i da se odričete, da biste izgledali lepše, nemojte se srediti zube, vi verujte mi, a kad budete, dobro, i to i predam taj zadatak, isto moram da ispravim sada zube, jer su munjaci izrasli, ja sam još mlada, sad sam izrasla munjaci, tako moram da izvadim munjake i da malo ispravim i izbacim zube, jer sa godinama, pravi se te skoba i iskrive se. Tako da, možete biti dobro i hoću da kažem da, kaže jedna mudrost, ako želite da uspete u životu, zaboravite na devojke, zabavljajte se sa ženama. I verujte mi, žena ima daleko veći kvalitet nego tamo, mislim, divne su devojke i svaka čast i svako doba ima svoje prednosti, ali znaš, devojke stvarno nisu raščistile sa mnogim zabludama. A žene jesu i kada je žena kvalitetna, tako je. Ne treba žena je lepa zato što je žena. Da. A što se tiče starenja, možda su te srednje godine najteže, međutim, ipak nije lako ni da budeš osoba koja ima možda 75-80 i koja se ne osjeća baš najčilije. Ali hoću da kažem da i to isto zavisi od uverenja koje mi imamo. Jer ako nas društvo stalno uverava da starost znači slabost, onda ljudi prosto odustaju od sebe, od svojih aktivnosti. A mnogo, zaista je to jako individualno, drugo nove generacije ljudi koje su ipak preventivno delovale u svom životu i bile, vodile aktivan stil života i zdrave su, dobar broj ljudi je zdravi u starijim godinama i nemojte da iščekujete bolest, mislim, živite normalno, nemojte živjeti u strahu od bolesti, u strahu od smrti, zato što vam je dat svaki dan, kao i kad ste mlađi isto, nemojte da život prolazi pored vas, budite ga svesni, kad imate svoje dete koje raste, budite svesni svakog trenutka, budite srećni dok ono raste, zato što jednog dana će da ode od vas, to je normalno, ali onda ćete znati da ste maksimalno bili prisutni u svom i njegovom životu i da to što je otišlo, pa otišlo je. Ali kad ste stari, rađene su neke istraživanja, recimo na ljudima od 70 godina, vraćeni su u okolnosti kao da imaju 50, znači puštena im je takva muzika, tako su izgledali ambijenti i laboratorijski gledano i ovako posle medicinskim kontrolom je utvrđeno da su oni zaista pokazivali performanse kao da imaju 50, a ne 70. Znači, hoću da kažem da je zvano mnogo toga u našim glavama i u pretpostavci šta se od nas očekuje u određenim godinama. Znači, neko ne kaže da treba da izigravate tinejdžersku niti da budete lujka. Znači, ali imate pravo da se osjećate dobro i da ne verujete u tuđe ubeđivanje da vam je vreme prošlo. Znači, koliko god godina da imate, život je uvek ispred vas. Ja ne kažem da je lako živjeti u tom uverenju. Ja ne kažem da se ni ja ne probudim jedno jutro i pomislim, o Bože, vidi ovo smena generacija, ono šta ako više nikada ne nađem dobar posao. Znaš, imala sam ja tih dana, iako znam da sam izvrsna i znam da nije do mene, nego do tržišta i do društvenih kretanja. I zato sam smislila za sebe od sada pa do kraja života novi posao. Jer ljudi, data vam je palet, ako ne ide, više ne ide. Probajte drugim putem. Znači, molim vas, nemojte da vas na razini kad nije kasno. On kaže, evo sad jedna žena studira pravni fakultet s 50. Evo ja razmišljam, a pre toga je čistila kuće, nije mogla da priušti sebi obrazovanje, da je shvatila da želim obrazovanje.
Ja sam isto shvatila da ću ja vjerojatno sada da upišem još dodatno studije iz primjenjene psihologije. Iako ja stvarno puno znam, i ova coaching akademija i NLP mi je mnogo doprineo. I ne moram, imam već završen filološki fakultet, mogu da budem terapeut. Ali ja mislim da ću ja da upišem dodatnu edukaciju, zato što sam smislila da je to nešto što mogu do kraja života da radim. Nema penzije. Biću samo još bolja. Da, da. Moći ću samo još više da doprinosim pojedincima i društvu i kolektivu. Tako je. Mene moji prijatelji često vole da zezaju, ti si žena Ana od alternativa. Tako da sam uvek sebi dala alternative, nikad nije crno ili belo, uvek ima ovaj, između na paleti tih boja. Ja verujem da ti brineš o svom zdravlju i čuvaš svoj imunitet. Ekomer je jedan od sponzora moje emisije i postoji na tržištu već 15 godina, čuva naš imunitet. Ti si mi rekla da nisi skoro išla na neki tretman, ali klinika dr. Jelene Glavinić, koja se nalazi u Knez Mihajlovoj i moje omiljeno mesto, jedno od omiljenih mesta, ti daruje tretman hijaluronske filere ili biorevitalizacija. Tako da, eto da ti iznenadim, kao da sam ovaj, mogla da nasutim da ovaj, nisi dugo bila. Jeste. Lepi i dajte brižni, kako on, dajte mi je stalo da pričamo o nekim temama koje su na margini u društvu, a Ven kompanija, jedna od sponzora moje emisije, ti daruje jedan lep set u ovoj kesi, a Ven termalnu vodu i dnevnu kremu. Termalna voda je prepoznatljiva kod njih po tome što ima najniži salinitet, da skoro da nema uopšte. A Ven termalna banja je upravo razlikuje od svih ostalih proizvoda na tržištu, tako je. Ovo su maramice, ali imaju zaista predivnu liniju u apotekama širom Srbije, pa sam sigurna da će ti se dopasti. Da, hvala. I Pampoga, šampon i tonik, Salvea kompanija, daruje žensku liniju za negu kose, koja pospešuje rast zapravo i negu kose. Koristiš ih u kombinaciji tonik i šampon. Imaš lepo bujnu kosu, ali nikad nije na odmet da jačem glas. Eto, nadam se da se pokloni sviđaju. Da te obradujem malo za kraj ove emisije. Zahvalim ti što si bila moja gošća i što smo na mnoge teme zanimljive pričale. I važno je da ljudi zaista znaju sve ovo što si ti napomenula, kako bi smo mogli da nekako otvorenije. Da, sve što ne znaju, ja sam tu. Da. Ne, želim ti hvala puno. Hvala i sve, sve najbolje, prijetno. Ako je san, Bože snage mi daj. Ne pristajem na bilo kakvu tuđu percepciju. Ne zato što ne prihvatam mišljenje drugih, već zato što ne umem da odustanem od sebe. Ljubi vas vaša Ana. Treba si znaj, sama najbolje znaš, lepše nego ikada. Ako je san, Bože snage mi daj, i osmeh za kraj, dobre ljude koje znam. Raduj se kad kažu lepa si znaj, sama najbolje znaš, lepše nego ikada.